I poslednji danas, kao što možete vidite, igramo malo Sedgewani u džungli. Znači ljudi, odmah vam poželimo sreću novu godinu svima. I ljudi, jedna velika novost koju želim da vam kažem jeste zapravo da danas u 18 časova, znači danas vam je petak, tako da u 18 časova ćete imati zapravo prvi klip na jednom mom drugom kanalu koji zapravo otvaram. Vezan je više kao za filmmaking, ono snimanje i tako dalje, te stvari. Tako da koga to malo interesuje, to može da posjeti, snimat će tamo ono redovno, bit će stalno klipovi u petak i utorak s jednim mojim drugom. Tako da posjetite tamo, vidjet ćete, ovo će biti kao prvi uvodni klip, imat ćete dole prvi link u opisu videa i u komentarima ćete imati link, tako da posjetite. Ali ljudi, ono što je bitno je da mi igramo Sedgewani i naravno, prvo želim kažem velik pozdrav ovdje cara na ekranu, ukoliko želite pozdrav ili možete ozvršiti kao što treba s komentara želite nešto, u tom komentaru napišite hashtag banda, subscribe, posle da banda i naravno lajkujete taj klip, inače ljudi svi komu želite ostati jedan lol account na giveaway, sve što treba slaviti klip, subscribe kao svom skalom na meni nešto skacije, komentar što došli želite vidjeti kanalu i naravno ljudi, niko ne vam se boraviti, a potrebno se što radima kako bi oni znali za ove nevjerovatne i čudesne čarolije zimske, što je, ok, ne vas, ajmo, u, ovaj je mrtav, brat, ovaj brat je mrtav, na seriju, au, ja sam debil, ne zna se ko je veći debil ovdje, da li ja ili on, izvini, moram da te ubijem, brate, ne volim da ubijam, ne volim da ubijam, ali što se kaže, moram, tako da da. I ovdje smo morali da ga usmrtimo, stvarno ljudi, ne znam šta vam kažem, ono, baš je htio lik da ostane živ, video sam taj flash i sve i ja rekao, da, da te ostavim, znaš ono, za novu godinu, ali rekao, begi, ne mogu. Ne mogu, brate, ni za novu godinu čak, tako da da, jebi ga, baš me primamilo da ga ubijem. Tako da da, inače, ljudi, Sedgewani, jedan od najboljih tankova, definitivno kao džunglera, ako želite da igrate, također je poprilično lagana za džunglu. Mislim, realno gledano, teško možete i naći teškog tanka, zato što je poenta jednostavno da ulazite samo u njihov tim, razumeš? Tako da ono, ne mogu da kažem sad ni da je nešto prelaka, ni da je, mislim, nije ništa teška, naročito, tako, nemaju tu neke mehanike posebne da vi nešto možete da mašite. Lepo bi bilo da pogodite svako W, ali ono, čak i ako mašite, kao nije toliki problem, tako da, ono. Ovaj nema je, tako da možemo da ga gankamo veoma lagano i opušteno, što bi bilo, ja mislim, poprilično dobro, samo dva Yordla na top, ovo se retko viđa, da ne kažem skoro nikad, to je sviđa se, ako je Rumble, kurac, palac, ali, mislim, pričamo o realnim situacijama, ovo je mrtav lik, tako da, ono, molim te, bezi, aj, ubi ga, Timo. Pa Timo, jebe mu miša, nešto radi, bravo Timo, uff. Lagana barijera, ljudi, najlaganije na svetu, tako da da. Nije ovo loše uopšte, tako da vidjet ćemo šta ćemo, ali za sada je ovako kako je. E sada, ovdje je bilo jako dobro da imamo krabu, ne bi valjalo da uzme njihov jungler, iskreno, stvarno ne volim to kad mi uzmu krabu, brate. To mi daj, to mi daj. Lepa moja krabica, krabica, krabica slatka. Tako da moramo nju da oderemo, inače ljudi, ovo je jako dobro, uff, fuck, šta je jako dobro, šta je jako dobro, šta je jako dobro. Ništa jako dobro nije. Gle free kill. A ne seri da sam omaši. A ne seri da sam omaši. Ajmo smiri. Ok, ubit ćemo. Ovaj nije, ovaj umro. Čak ubio je. Brać umro lik. Ne seri! Ne seri da red buff neće da ubija. Red buff je, ajde, smorio si boga i oca, ne znaš što se ovo dešava. Niste ljudi šta radimo, nisam dobio tamo ni asistenciju, tako da sam se baš ispalio, unlucky bucky. Ali eto, backat ćemo se i to je to. Ne znam samo kako nisam ubio ovog nika, ovo je bio free kill, baš ono na maks. Gle, neću namjerno da... O, stvari, šta ti, ne, izvini, brate, moram ovo da... Ovo je bio greg da ne pogubim stvarno, tako da izvini. E sada, vidjet ćemo šta ćemo, moramo da se backamo ovdje i onda definitivno idemo pomažemo botu. Zašto, bot je malo u problemu, iskreno. Prvi item ćemo definitivno ići Sunfires, najbolji item generalno za tankove, jeste kao malo opao nerfovanje i to. Ali za prave tankove tehnički nije nerfovan. Nerfovan je ono ako ćete igrati neki kao AP build pa da krene onda gori sine da svaki heroj može da igra Sunfires. Tako jeste, tankovi tehnički moraju da ga igraju realno, tako da. Idemo, pogubimo sve i onda da napravimo neku rotaciju na bot. Generalni sponsor klipa prolom voda nije, ali koga boli uvo, samo prolom ivu pijem, tako da ono. Zanimljiva stvar jeste da je brat on opet umro, znači želeo bi to da naglasim, opet je umro, tako da da. Inače, ja mislim da su se verovatno ovi dvojica svičali zato što je mnogo veliki counter, mislim znam da si igra Lucija na midu, nemojte me pogrešno razumete, ali mislim da je bio mnogo veći counter pick da je Lucija ništa na tima, zato što ono kao cancelujem mu i pasiv i bukvalno sve, tako da, u stvari ono, nije sad toliki counter, ali bio bi counter, tako da ono, se nalažemo. Ajde, pogubim ovo pa ću da dođem tu. Samo da mu, da pingam bratu, moraš ti njemu da pingaš, imam ovdje malo cooldowna, provjerit ćemo ovdje za ward, možda, ja znam da on ne varduje ovaj brat, tako da, on je mrtav buras. Au, ali je zaginuo, joj. Pa što će ti ovo u životu, rode moj? Ne seri. Jebem ti. Mislim ću ga udariti zapravo. Au, čemu troll, ajde debilu! Ako se execute ljudi, ja ću da se, okej, on je glup, dobro. Mislim, udarili bi ga, realno šta je glup, šta je jaken. Dobro je, nema šesti, tako da tu smo lagani. Znam iz dobiju šesti, ubije me. Dobar si, dobar si. Dobar si mi, čedo moje. Ubi ga, Timo.
Dobro, Timo, aj istrola još jednom, sunce ti poljubim, on nije hteo da gu... Ja ne znam, stvarno, zamislite da se opustio da uzme kill i da se ove baci preko, pa znaš da bi se bacio, znaš da bi se bacio, ono, sa terase, a no, u prizemlju sam sad, okej, znači popeo bi se gore na sprat, bacio bi se, evo životami. Samo bi me vidjeli, brate, kako padam, ne bi ni to vidjeli, ali ono, vidjeli bi možda čitulju novinama, tako da, da date mu, ako želite, možete. Idem ovde, uf, Bato, ti si bacio ward, ali ne vredi ward ništa. Ma tovari ga, brati retard, gledaj ga. Gledaj ti njade mi, brava, to je to, to se ceni, vidi, ubi ga. Uf, a što ja uzmem kill? Neću da uzmem kill, ljudi, što je najveće, stvarno nisam htio da uzmem, ovo ima wardovo život. Naš, nema ni jedan ward, važi. Ovaj, nisam htio da uzmem kill životami, tako da ne znam stvarno što ovo. Baš sam htio da mu ostavim, mislim, nisam ni sad, nisam ni gledao da mu baš ostavim, gledao sam samo da ubijemo čoveka, ono, logično, da on ne bi umro. Mislim da je ovo free kill. Gle da je bila. Ju. Povelike lud, ljudi moji. Povelike, joj, pa ti si još luđi. Pa lezi dole, dečko, idemo free zmaj. Najlagani zmaj na svetu, tako da... dobar sweeper, pre svega znao sam da je tu var, tako da ono, by the way, ali nema veze. Ajmo, molim vas, braćo. Mislim, mogu joj sam, što se mene tiče, vodimo nocturna, ovo je bruka. Ne znam da lik nije stigao nešto farma, ne znam šta mu je. Imamo smite, što je odlično, tako da on definitivno ne može ovo da nam stila. Može da ubije ovog, ovaj brat Blaine-a Vision da ga Nocturne ulta svaka čast. Tako da, Nocturne će uzeti ulti i ubiće ga. Eto. Bravo za ovog dečka. Gde si pošao kad Sarmo nisi probao da te pitam ja. Da te pita Čičar gde si pošao, tako da ne znam stvarno što je ovo značilo, ali ajde. Inače ubiće, on je, Xerath je mrtav, evo glavu dajem, znači već mi jasno što je sve dešava. Dobro, ovo ćemo malo da, aha, ima sam, nisam vidio koji sam level. Malo ovo zaždrljamo, pogubimo tog zmaja, najlaganije, Nocturne ne može ništa. Da je bio pametan, uzeo bi verovatno ako mu je buff živ ili šta mu je već živo, nemam pojma, da pokupi to. Verovatno mu je sad red buff živ, zato što je meni blue. Da pokupi red buffa i ulta Xerath, ubije ga, lagan kill, možda mi stila zmaja, iskreno, to bi mu se baš isplatilo. Pogotovo sada, pošto je ono poprilično slab, tako da, ali eto, možda nije želeo da ubije brata, tako da. To ne računamo, ljudi, to ne računamo, ja sad ne znam, ako on neće, ne mora, razumeš, ja mu samo dajem opcije. E sad, ljudi, što je ovdje interesantno jeste da, naš botlane je način na svetu, znači ja ne mogu da vjerujem šta gledam. Namjerao sam ovo smajtovo, zato što hoću, mislim sam da ću dobiti smajt, da sam s ovom sjebo. Eto, kurca. A ne mogu ja ovdje ništa. Bilo bi dobro kad bi primili neku asistenciju, možda bih ju ubili, nemaju vardovano, ne boj si ti ništa, samo polako. Samo polako i vrlo opušteno, znači vrlo, bez ikakvog usrećavanja, znači toga ni nema. Taj izraz ja ne znam, tako da, eto šta ti radiš. I ovaj, neće ubiti, okej, dobro. A, fuck, mrtav sam. Mogu da pro... Okej, nije mene ultao, možda nije me hteo da ultao, mogu sam da flasham u suprotnom, ali ja mislim da je... fuck my life. Mogu sam flasham. Pa ne mogu da... Ja bi flashao nego sam misleći Nocturne ulte da ću da ispadnem retard, zašto nisam znao na kojoj strani. Ali ovaj, eto, nema veze, jebi ga, unlucky. Fali nam 100 golda što je jako loše, iskreno. E, ali šta je fora što oni imaju full AD team? Sam Veigara, ono, ali njega ćemo kasnije nešto izbildamo. Tako da definitivno, ovo čak misleću posle ići Tornail skoro sigurno, ali ipak, pogledajte vi ovo, 3 AD carry-a tehnički, mislim, ono, razumete me, 3 marksmana koji moraju da prime ovaj Tornail u sebe. Tako da, i poslije ćemo vidjeti ono, možemo da uzmemo ovaj Force of Nature ili tako nešto što će nam dati dovoljno dobro, ili možemo Abyssal Mask, bilo šta, vidjet ćemo nešto će nam pomoći, eventualno malo. Iako, generalno gledate što više armora da uzmete na Sejuani, dosta dobro skaluje s armorom, tako da, generalno. AMR već ima, vidite, ja već imam 100 AMR, ono, samo isključivo od ovog itema što je bruka, mislim, dobro i od, ono, kao, ne od runa, nego, mislim, generalno, pa da, od runa i od svega, i od MR, basic MR-a kao heroja, tako da ono, što je sasvim okej, okay, ono, ali vidjet ćemo, nemam pojma, u stvari 70, ipak nešto, malo sam se, ja tu je nešto bilo, nemam pojma, uglavnom, vidjet ćemo šta ćemo, kažem ljudi, tako da, najbolje bilo promo da genkamo negdje, iako sad mislim da ću ići na Heralda, da pokupim, Herald mi je ovdje dobra opcija, drugo maksamo Q, što se tiče runa, da evo nisam vam pokazao, znači to je ovo, Tree of Life ovdje imate, znači Aftershock, logično runa, u suštini je najbolja runa za tankove, ako ne gledamo Grasp of Undying, ali Grasp se obično igra na topu, ili tako nešto, rijetko za junglera, iskreno, tako da, zašto nije baš toliko korisno, mnogo je bolje za sustain, ali dalje moguće, brati. Pa dobro, okej, ovaj, da, zatim druga interesantna stvar koju sam želeo vam kažem, samo sekundu da prođemo, to je to. Da, druga interesantna stvar koja je isto mnogo bitna, a to je da sama Sejuani, kao što možete vidjeti ovdje, secondary igram ovo, sad ovo nisam htio da uzmem ovo, treba da igram Triumph bolje, zašto da je bolje, tako da zanemarite ovo, ali definitivno Triumph
Kup di Grace mi ne treba, ja mislim, znači, ne, ovo mi ne treba, ne znam šta će mi ovo dajati, ovo je bukvalno beskoristno što sam kupio. Tako da, znači, i treba ti idete Triumph i Kup di Grace, tako da to je moje, mislim, moje mišljenje, nema pojma, možda imaju bolje, napišite ako imaju bolje. Tako da, ali ovo zanemarite, tako da tu vidite samo rune, nisam ni znao iskreno sam failo, ali evo, sad kad znam ono još gore što sam pokazao, nema veze. Ovaj, svako idemo ovo deramo i idemo dalje. E sad pazite ovako ljudi, možemo jako ovdje dobro da odradimo priču. Da, ovdje je najlaganije. Ovdje je najlaganiji kill, ja mislim. Ovdje malo trola iskreno ovaj Nocturne, tako da to je super. Au, free kill. Dođi. Nećemo ovdje ništa, mislim ne možemo ništa. Bilo bi dobro nekako ovog nateramo na back, kada bi to učinili to bi bio free kill. Ovaj je ovdje vjerovatno ili, da okej. Okay. Šta? Jebote. Druže! Pio, ne znam, stvarno ovdje neko nije normalan, brate. Gledaj ovdje ulta. Ulta se čovjek prekrsti, brate. Mogu sam da ultam iskreno ovdje, ali ne isplati se, da. Dobro je što nisam. Idemo, vate ga za levu nogu. Šta? Brate, koga da ultam? Da sam ultao, ovog ne bi gubio, brate. Tako da, ono, nemam pojma. Nije malo smisla, ulti, moj mišlj. A možemo sada da pričepimo malo, a? Bilo bi dobro, bacimo ovdje nešto, tako da. Sačekaj ću, imam vremena. Ne znam tačno što nisam, trebao sam da ultam, ali nisam mogao svakako, mislim... Da, trebao sam, nemam pojma, baš sam ispred retard, nebitno. Svakako ovaj, ajde gubim. A, ne znam. Ne želim, nebitno. Idemo na bot. Da, failo sam iskreno, treba ulti da padne, ubili bi ga sigurno, ja sam debil, bilo koga, nekog bi ubili. Ovo su free killer, nice. To je to, ovo mnogo znači, bilo bi dobro da dobijem asistenciju ovdje, please. A, dajte, jebem vas, okej, nema se. Sačekat ću wave, zato što hoćemo da što duže ostane živ Herald i to je to. Pa dobro, aj najbolje da čekam ja, evo sad kad umoriš brati i onda da čekam, reci mi. Ovaj ne bi trebalo zapravo da je na botu, da. Ovo je malo loše. Nisam znao da će ovaj zapravo bude toliko jak, ali jebi ga šta naj, moj se snašao da fokusuje taj lane, tako da ono. Ovo bi trebalo da bude lagana kula sa platinzima, ono prva kula u gijemu, što je odlično, tako da ovo je top. I mislim da je ovo bez problema kula, tako da možda možemo nastaviti dalje puš, ja ću pokušati ovo da pušam, kako bi samo da guram, hoću da kažem, tako da. Druže, ajde nemoj da kenjaš, ko će da uzima farmu, to ti je sad najbitnije, idemo da pokupimo minione, ovaj kulu, brate, on gleda farmu, debil. Ti njemu treba da objašnjaš što je to, zaleće se brat moj, tako da najlaganije. Odradili smo posao odličan, tako da to je jedino bitno, i ovdje sad možemo lagano ovo da farmamo. O, još su ih ubili, bravo ljudi. Uf, a su ih ubili. Ja sam... gotov sam. De gotov? Ko gotov? Ne, znam da me ne može da me ubije, ali ono... Imam ovdje free zmaja, tako da njega ću bukvalno pokupim samo. Samo ću da odem na zmaj, uradit ću ga sam, ne želim ni da čekam nikoga, zato što ako budem čekao ono... Samo mogu da mi ne dođu i to je to, ne mogu da mi pomognu svakako, tako da... Ne verujem da će se ovdje nadati da sam odmah ono kao otišao na zmaja sam, realno nema smisla. Ali sad, da li Sena i on mogu da me ubiju? Ne... E, kurac, viš sad. Jone! A to vidiš kakav čovjek. Nema ovdje frke, idemo. Ugotovi smo. Aha, tu je. Xerath je mrtav. Daj pokupimo zmaja buras pa ćemo poslati. A ugotovo. Ja sam mrtav ovdje. Koliko još? A ugotovo, mrtav sam. Ne pitajte ništa, smajto sam za heal. Tako da znate da ne bude posle Jole trolaš. On čisto da znate, smajto sam za heal. Tako da dobro je. Jebote ulti u pičku da te jebore. Nema veze ljudi šta radim, unlucky, ono morao sam izgleda ovdje da umrem, tako da... Da, najbolje sam mogu ovdje da uradim šta sam uradio, znači i onda sam bukvalno samo spamo, nisam gledao kako tučan zmaja, samo sam htio da ga ubijem. I dobro je se to desilo, neko me je spasao, mnogo mu hvala. Smite je bio zapravo jako dobar, ako možda možete primetiti, tako da ono. E sad ljudi, iskren da budem... Meni ovo vuče na Mercury Thread zato što je velik prejak, znači ovdje će da van šalta kao besan i onda sad uzmem Tornail i onda ćemo poslati lagano, moje mišljenje, znači zato što... Da, ma mislim, nije nikakvo moje mišljenje, nego to moramo, tako da. E sada, idemo top. Interesantno mi je da ovaj lik nikad nije mogu da ga ubije, dok ovaj lik nije imao ništa, znači bukvalno nije imao barijeru, nije imao flash od genka, tako da ne znam, baš nema smisla. Ali aj kao, sad je on mrtav, tako da ne znam šta radi tačno. Bukvalno može samo da ga nastekuje ultom, ali... Izgleda neće, nema mane, tako da to je jako dobro, pošto to znači mi imamo free ulti. E sad, on verovatno ima var. Uff, free kill. Neće, bacam ništa. Uvijek ide bilo.
Koja lampa, bože, me, ovaj timo se drogira, 100%, ja glavu dajem. Nego, dva puta sam mu dolazio, jednom je uzeo on asistenciju i sada je uzeo asistenciju ovaj treći put, a prvi put nije imao ovaj barijeru, tako da stvarno nije mi jasno kako on nije uspeo da gubi, ono, imao je baš veliki pritisak. Doduše primio je dva genka od Noctura, moram priznati, ali opet ono, nemam pojma, malo čudno. Verovatno uvijek ostavio low, okej, timo je mrtav. Nice. Verujem da ovo ide na timo, to jest da je pokušao. Nešta? Ovaj lik se zbunio na maks, ne ide ovom Nocturnu nikako, Nocturn je poprično lagan heroj, ali eto, ovaj se baš zbunio nešto. Ako želite Nocturna vidite na kanalu, može, ali mislim smo ga bukvalno skoro snimali, tako da ono. Ako želite baš, why not, nema ovaj ništa. Mislim, nima smisla da mu, eto. Mislim, nima smisla da mu bude ovdje puna džungla zapravo, zato što ono kao, bukvalno je vam ostavio, otišao je bio na bot sve vreme. Ali dobro je odradio što je pokupio, ja nisam pokupio ništa od moje, tako da, zašto sve vreme bio u pokretu i to, tako da ćemo ići i moju da kupimo, ne bojte se. Nećemo samo tuđu, i ako ono, tuđe slađe, znate kako kažu, šta kažu, niko ne kaže. Okej, okay. Ja provam ovdje nešto, ovdje je bilo jako dobro kad bi nešto radili, i on može, i on je low, jel? Ne, okej, okay, nam pa. Molili smo ovdje i on i ja nešto da odradimo. Jako ja sam ispalio par puta za ulti, uff, ovo je sad stavio Veigar Vard, znam da mu je gore ovaj njegov skin. Kako su glupi skinovi za var, toliko daju nerf, da je to nevjerovatno. Ti znaš po... Šta radi ovaj? A dobro, ne vezi. Ti ovaj znaš po var skinu ko je, zašto sam ja malo pre vidio da je kontrol var, mislim eventualno ako nije Nocturne, ali... Kad jungler ovaj baca... bravo, ovaj će tu imam kill, a? Ovo će bulj. Dobra ulti, dobra sinergija ova dva heroja, moram ono priznati. Da duše da su oni imali jednog tanka, da ja nisam pikao tanka, to bi bio GG, iskreno dobili bi na 100%. Morate uvijek bar jednog tanka da imate u timu, jednostavno ne ide, znači ne ide bez. Ne možete, ja sam baš pokušavao ono i sve, ali jednostavno ne ide, brate. Igram ono šaka tanka ako zagusti, ono kad igram šaka, razumeš. E sad, mogli bi da genkam ovdje bot, iskreno ja mislim da oni mogu polako ili sigurno da krenu da su nedaju, ja ću pogledim Heralda i da završim ovaj game, iskreno. Ja mogu, brate, roknem Heralda na top, uzmemo dvije kule bez problema, tako dajmo Heralda uzmemo ako hoće, ako može da se ista. Možemo na top, možemo na mid da završimo game, bukvalno, tako da baš imamo veliki pritisak i mislim da može da pomogne. Ovo me sada vodi zašto me vodi u farmi, što je sasvim okej, što se mene tiče nije nikakav problem. Tako da ono, ali ovo nam je sigurno free Herald, jednostavno ja ga vodim generalno ovaj u Pirates, tako da nije nikakav problem. Ovaj, jednostavno, ja sam napravio bolji early game za tim, tako da to je to. Doduše on je napravio bolji early game za Veigar, ali kao, a ja za tima baš i ne, ali, mislim jesam, ali on nije to iskoristio, tako da, nebitno. Svako koji ima ovo da pokupimo, ovo nam je, Herald je mnogo lagan da se kupi sa svakim junglerom, ali pogotovo sa Sejuani, zašto ono, kao, baš iskro easy. E sad, ovo je opet ulta bot. E, čekaj, ako on ulta bot, ajmo, četvoro na botu, to je to lagano. Lagano dvije kule padaju ovdje 100%, tako da ovo je sjajno. Znači jednostavno nije moglo bolje da se desi, baš su se ispalili, velika ispala od strane njihovog tima. Stavit ćemo ovdje da se stvara, samo da... Tenka ću ja, nema veze, bukvalno. Ne želim samo... Znači ne želim da krene kula, onda sve vreme njega da tuče, razumete. Tako da idemo ovdje jedna, idemo posle, idemo drugu skidamo sigurno, zato što nema njihovog tima da defa. Jedino može da dođe Veigar koji može da stanuje nekog od nas i da nas ubije, ali ne može da ubije Heralda nikako. Tako da to je sjajno, mi ćemo možda ovdje i dalje nastaviti da radimo, tako da vidite, ovo nas jebe. Što je sad kula uvatila tank i engel, nisu prvo minioni išli, udarili kula, ajde kažemo, tako da. Ali okej, iako možda bi imali šansu da udari još jednom, tako da eto, to je fora. Ovaj, svakako oni će sada... Šta radiš ti čobane? Evo ovaj, mrtav. Ili sam... Lik je jak buras. Ubi ga. Mogu sam mu doći iskreno. Ima health ovaj, a? Šalim se. Opušteno bato, šala mala šalica, razumeš? Malo ono, šala na stranu. Šalim se. Ne, ovdje mogu da me ubije, brate, tako da ono, dobro je da nije. Ajde neko da dođe. Niko, brate, niko po običaju. Ubi ga. Ne. Šta je ovo, buras? Smirite se malo, brate. A, idemo. Odih serate da ih ubijem, opa! Chill ljudi, chill, nije đole vrana što se kaže u narodu, idemo ovo pokupimo, imam smite tako da ono to je Gucci. Gledaj sad ovo. Ništa nisam hteo zapravo ljudi, tako da chill ono. Evo vidiš sad, ovo mora, ovo je već podobavezno, ovo je podobavezno, zato što ne može. Bato, uff. Ne boj se ništa. Ne bojiš se ti ništa, brat moj, to je to. Ja, teo sam gultano što sam mislio da će da beži, a zapravo on odlučio je da ne beži, tako da ono. Ajmo ovog dečkova, isto nemamo mobility, tako da ne može da nam pomogne, može da ulta, tako da to je okej, još bolje. On je ovdje. Kako ljudi ovo načitaju, brate.
Ja, tima bez, nema za bolje zlupi da tim ide sve. Uff, kako sam ga nastikovo nezrel, ovo je sjajno. Ajde, druže, smorio si, brate, smorio si, ja ti kažem, pomeri se, ti nećeš, Buras, čemu troll? Tako da nemoj to da radiš, brate, moram da te smajtam ovde, Buras. Disrespektujem dečka, brate, nemoj to, brate. Tako da, ništa, bekamo se ovde, uee, fuck boys, fuck boys, uff. Dobar ulti mladog Jona, to je bitno. E, sada, uzet ćemo verovatno ovo jednostavno, zašto ne mogu da trpim ovog dečka. Nije on zapravo ni toliko jak, ali kao, ajde, ono. De, nije jak, van šata me, ali dobro, nije me udario u gijemu, pa kao ja znam da li on jak. Ne vezim. Ovde je neko mrtav. Možda je napravi triple ovde, a dobro je naš tim ispo pametan. Da su ostali tu, da fajtaju, umrli bi. Tako da, ono. Eto, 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 Ezreal, eto, jedan posao imaš. Moram ja opet da mu namestim nešto s ultom, izgleda, ali nemam ulti. Biće i nameštanje onda, verovato. Šta radi on? Ma nema šanse da bot neće da puši. Koliko je ovo čudno? Je li pogodio? Nije. Ajmo ovog dečka da ubijemo ako neko želi. Možda, ono je free kill, mislim, generalno, tako da, nemam pojma. I ovdje imamo free, ono, praktični inhibitor smo imali, ali dobro, nebitno, ajmo ovdje free cool, dospo. Jel ide, ide, ide push, to je to. Gle, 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 jebe. Aha. My bad, my bad. My bad. Okej, to je to, lagana kula ovdje. Tako ljudi, stvarno imamo prevelik pritisak, iskreno svuda, ono, do inhibitor kule smo stigli, tako da to je sjajno. Uzmi basic, hvala. E, vidite sad ovo, vidite sad ovog dečka, što se on ovdje kurči? Eto, što se on kurči, nek mi neko kaže. Ne zna ni on, tako da, stvarno ne zna. Ajde ubijemo ovog Varusa, Varus je baš free. Bilo bi dobro kad bi ovaj došao ovdje, evo ga Varusa. Evo kurac, boli njih dupe. I za Varusa i za sve, brate, oni samo killove, nema veze. Samo killove, ja teo da ubijem Varusa, vaši. A nije bio bi značajan kill, iskreno. Ovaj, nebitno ovdje pušamo, gledaj da on me ubaci. Ubaci me minionče mali, opa, ajde smiri rode, čemu ulti, brate. Razumem da hoćeš da clearaš taj wave, ali doći je sljedeći, smiri se, brate. Gdje kad će doći sljedeći, nikad neće doći, ajde ih ubijem. Ajde, gledaj bilo. Stvarno ne znam, moj tim da li su normalni, brate, ili su ludi, brate. Izgleda samo da su ludi, to je jedina opcija, gledaj što ulta, gledaj što ulta, brate. Ovo si ti raspao, burazara. Pa čemu ult, brate, čemu ult, čemu ult, brate. Uzeo si jedan kill i umro, važi. A tim ga nije ispratio, od toga jebe, mislim nije da je mogo, zato je bio čudan ult, ali ajde. Valjda mu se isplati nekako, ne znam. Uskoro idemo sol, ovaj sol ne da mi ne treba, nego ono nevjerovatno. Ovaj kao okej, nema veze, ovaj je mrtav. Dobar, dobra zonja, iskreno, ovo da je meni uradio, ja bi umro. Ajde idemo ovdje, uff, a si lud, brate. Gledaj sad, je spremno? Oho, gdje si pošao kad car mu nisi probao, rode? Pa de, pa de, pa mora sam, gledaj mene debila. Au, gotov sam. Au, uff, au, Ezreale, šta je ovo, rode? Au, batu. Ide vape, ide vape. Aj, jebio kad sam debil. My bad, oh fuck. Ha, dobar ulti. Pa ne može svaki put, brate, na Đoleta ne zaustavlju. E, gotovo sad. E, sad kurac. E, sad kurac i Dustblade. E, kurčina. I Ezreal mrtav. U, Ezreal lagan. Ezreal lagan, ko list na vetru, ide. Ideš, Ezreal. Jao, odi čiči, to je to. Vadi, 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 voz, voz. Nemaš valjda 15 ovih double vea, pa jebem ti magiju. Nema veze. Sve guče. A gledaj što ona mene bije. Što ti mene bije? Oj, nemoj se zezraš, brate. Nemoj sa vatrom da se zezraš, brate. Znaš kad me boli uvo da umrem? Eto, eto, ja umrem. Eto, ja umrem. Ne veze, valjda ću uzeti inhibitor. Naravno. Ezreal stvarno prejak, iskreno lik je, ono, baš jak, ja ne mogu da verujem. Sad bi neko rekao ima puno, nema puno, ima 8 kilo, to nije toliko. Mislim, ja imam 7, ono, what the fuck, tako da. Uo, lagana asistencija ljudi. Sve je vredno, sve je vredno. Tako da, uzivam ovo, uzivam ovo. Force Nature je isto dobar, jel daje taj movement speed? Čekaj, brate, što je ovo sprnio neko? Šta je ovo kao malo skuplje, pa zbog toga? Absorb, immobilizing champion, ko se znao, to take them posao nije. A nije ovo loše, realno, za one shot, ali... Taking damage from abilities, 6 movement speed and 4 magic resist. A realno, ne znam koliko mi je ovo, u stvari... Nije toliko ni bitno, jel ovo kao... Da, napravit će veći damage na njemu, ali on svakako pije one shot. Tako da mi se je pametnije, ovo još mi daje movement speed, mi se je ovo pametnije. Jeste malo skuplje, ali kao ono, mislim da je bolje, mislim da je bolje. Jel, ipak ja, meni je problem da ja take-om, još će mi dati movement speed da bolje bežim i još će mi dati magic resist kada me on prvo pogodi sa E-om, pa sa double E-om, pa sa Q-om. Tako da ja, samo ta tri udarca, znači ja ću dobiti
plus u ovom slučaju, znači dosta dobijemo, plus 12 temara, do duše nije toliko dosta, ali ono, nije ni loše, realno. Pošto moram me pogoditi minimum sa, ne, dobit ću plus 16 zato što je ipak ulti, ali dobro, tad mogu da umrem samo, tako da. Da, u suštini ako recimo ne umrem, uglavnom plus 12 do ultija, što nije toliko loše, brate, i to nekad može da izvuče, realno, šta fali. Još moment speed, ono, dobar, tako da, ja se ne žalim, iskreno. A vidite, zato što ceo njihov tim pada na delete, ne isplati se ono. E šta znači, znači kad bi ja njega na primjer Seon pogodio sa kumom ili tako dalje, on dobija 10% damage increase. Šta će mi to ono, bukvalno mi ne treba. I još ovo daje malo više healtha, tako da. Mislim isto healtha daje ovaj moon speed. Tako da ovdje bi mogli da završimo, ne znam ono što ne surrenderaju, stvarno mi je ono interesantno, iskreno. Mi bi mogli da završimo all mid and end. End end, razumete, tako da. Mi mogli bi stvarno to da odradimo, ovaj, da završimo, zato što iskreno, evo šta on radi, evo šta on radi. Ljudi, pa ja mu sve izbjegu. Ste vidjeli vi ovo, brate, bukvalno sam sve Veigaru izbjegu, ja tripujem, brate. Ali dobro, mislim, sam se pomerao u krug, tako da ono. Mrtav si. Oh, noh. Ne, okej, šali se, brat, šalim se. Jogaj, bože, majko moja, ja mu fejkujem da sam stanovao, on misli da je stvarno stanovao. Tovari ovo, tovari. Tovari ga, bato. Vidio ovaj ulti. Ispršće, a ne, oni se stvarno trude, ona, zapravo mogu da me ubiju veoma lagano. Koga bremo, uff. Prvo kula, pa svi ostali, gotov sam. Gdje? Zašto nisi skočio? Se ovaj drogira, dečko. 2 kill, 100% imam. Sada ću te spasim, nebo, GG. Okej, najlaganiji game, ljudi, kao što možete vidjeti, like, share, sub, dole vam je, znači, link od mog novog kanala, posjetite tamo, malo ćemo to kažem, opet kažem, to snimat ćemo te stvari. Tako da, naravno, ovdje izlaze sve videe normalno, ne bojte se, tako da vidimo se i pozdrav, čao, like, share, sub, čao, wuuu!